Glumica Mira Banjac u jednom kriznom momentu razmišljala je da sebi oduzme život. Nije imala para, a dugovala je dosta novca. Jaukala sam beogradskim ulicama, bila sam na ivici da se ubijem. Morala sam da pozajmljujem novac. Prvo sam naišla na zelenaše koji su uzimali po 3 puta više i to je bio rašomun. Jednog dana sam otišla u hotel Metropol, naručila kafu, napisala oprošteno pismo i htjela da se bacim dole, rekla je Mira Banjac. Jedan poziv sve je promenio. Nakon toga je poručila da više nikada ni dinar ne bi pozajmila. U jednom trenutku pozvao me Stipe Delić. Kaže, hoće da radim veliku glavnu ulogu. Bila je to čuvena Marija iz logora zbog koje su me šišali do glave. Ugovor je bio milionski. Potpišem i vratim sve dugove. To je bio moj mrak, ali i pročišćenje. Pola dinara više u životu nisam pozajmila. Da umrem, ne bih, rekla je Mira Banjac u intervjuu.